Već dve decenije u opovačkom naselju Kertis građani zajednički pripremaju božićnu pečenicu. I na ovaj badnji dan, na uglu ulica Prvo Novo naselje i Branka Radičevića, organizovano je okupljanje kako bi se na ražnjevima ispekle pečenice za veliki pravoslavni praznik. Na osam ražnjeva okretalo se isto toliko pečenica, a pored neposrednih učesnika bilo je prisutno i onih koji su navijali ili su tu bili samo zbog druženja. Ispred organizatora ove akcije, Stevan Marinković je za Glas Opova izjavio da u lepu tradiciju organizuju u duhu božićnih praznika, druženja i poštovanja tradicionalnih običaja. Pripremanje božićne pečenice i ove godine u Kertizu. Da, i ove godine smo se spremili. Danas je badnji dan, Božić sutra, to je jedan od naših srpskih najvećih praznika, tako da smo se ove godine pripremili. Tu smo, okupili smo se u velikom broju. Pripremili smo sve što nam treba, da sve bude kako treba, da ispoštujemo praznik. Ove godine smo se odazvali u velikom broju, obično nas bude ovaj više. Ove godine nas je nešto manje, sve zavisi sve od situacije financijske i da li su ljudi slobodni, da li rade. Koliko dugo se već ovako okupljate i šta je razlog na kraju ovakvog okupljanja? Okupljamo se više od 20 godina, a razlog okupljanja je praznik i želja da budemo jedinstveni, da se okupljamo, da budemo prijatelji i drugari, da se ne bavimo politikom i nekim drugim stvarima, znači da ispoštujemo praznik i sve to što nas okuplja oko praznika, znači vera u jedinstvo, prijateljstvo i poštovanje praznika i Boga i svega toga. I hteo bi na kraju u ime svih građana našeg kraja da građanim Opova čestitam badnji dan i sutrašnji Božić, jer je to jedan od naših najvećih praznika. Živeli. Tokom akcije na posluženju su bili sokovi, kuvana rakija i naravno postni doručak u vidu pita krompiruša, slanih postnih kolača i pržene ribe. Za sve učesnike akcije bile su obezbeđena bukova drva, a svi ražnjevi su povezani u jedinstveni elektrosistem, tako da je učesnicima preostalo samo da donesu svoj ražanj i pečenicu. Na zajedničkom ognju ložila se vatra sa koje se svim učesnicima raspodeljivao žar. O tome kako ovaj sistem funkcioniše razgovarali smo sa Draganom Savićem. Za ovu akciju očigledno je potrebna i posebna tehnika. Kako ste rešili sve to? Pa kao prvo treba dobro drvo da se spremi i trebaju dobri ražnjevi da ne bi bili truli, da ne padne prase na pola pečenja. A ostalo samo dobra žar i dobra volja. A što se tiče ove same tehnike, elektrike, motora? Elektrika je posebna stvar, to smo sveručno radili, naš izum sam, mi smo to pravili, nismo kupovali. To je sveručni rad. I kako to funkcioniše, kako ste to rešili? Preko od brisača, od auta, od brisača smo stavili na pretvarač struje od 220 na 12 volti i tako se okreće. To je ta tehnika, nema druge nikakve. I povezali ste svih osam ražnjeva, tako? Pa može jedan pretvarač da tera od 2 do 3 ražnja maksimum. Znaš, a pečenje može da traje od 3 do 4 sata, pošto je malo sad lepo, nemamo vetar pa je lepše vreme, onda može da do 3-3,5 sata da se završi. Jel dobro je drvo? Bukva je tu, nije neko topola i šta ja znam. Tako da je to, negde od 3,5 do 4 sata traje pečenje. Hvala. Uz tradicionalni božićni pozdrav, organizatori i učesnici ove akcije poželjeli su svim građanima Opova srećne božićne praznike. Hristos se rodi! Varaždin se rodi! A obili smo ga.